možemo da pozdravimo i što je sa nama i među nama prvi čovjek Srpske napredne stranke i prvi čovjek Srbije, čovjek koji nas svojim duhom, svojom energijom i svojim zalaganjem daje nam primer i tera nas da svakodnevno idemo napred. Molim vas da još jednom pozdravimo predsjednika Srpske napredne stranke, gospodina Aleksandra. Rekao da razgovaram samo sa građanima i to da mi ne prave partijski skupo miting napravio. I nisam ne planirao da, i izvinite zbog toga što nećemo održati miting u Subotici, ali hoću da vam se zahvalim svima vama na ogromnoj podršci koju ste nam pružali u prethodnom periodu, na tome što ste dobro razumeli šta je to što radimo, na tome što ste itekako shvatali u kakvoj smo situaciji, u kakvom stanju smo državu zatekli, šta je to što smo morali da menjamo, šta je to što smo morali da uradimo drugačije, šta je to što je bolno bilo, a moralo je da se napravi, jer u protivnom bismo doživjeli i bankrotstvo i načisto propali. Hvala vam zbog toga što ste sami izdržali, istrpeli i pokazali ogromnu trpeljivost i strpljenje. I pre svega hoću da se zahvalim penzionerima, jer su oni podnijeli najveći teret, da im kažem jedno veliko hvala, jer to što su činili, činili su za budućnost Srbije, za našu decu i za sve ono što dolazi. Hoću da se zahvalim i vama mladima na ogromnoj energiji, svima drugima, ljudima koji veruju u istinu, ljudima koji veruju i svom razumu, ali ljudima koji ne veruju lakim rešenjima. Danima i nedeljama slušali ste i slušat ćete kako nam drže predavanja, kako govore loše o našoj zemlji, kako im ništa se ne sviđa u našoj zemlji. Govoreće kako je divno bilo vreme pljačkaške privatizacije ili kako nam je još bolje bilo ili bilo bi nam najlepše ukoliko bismo Srbiju uveli u izolaciju. A ja vam kažem samo jedno, naš je posao da ne dozvolimo da se Srbija vraća u prošlost. Ni po koju cenu, ni u vreme pljačkaških privatizacija, ni u gazne izolacije. Srbija mora da bude poštovana zemlja, Srbija mora da bude odgovorna i ozbiljna zemlja, zemlja u kojoj će veći broj ljudi da radi. A vi ste videli šta smo u Subotici samo u prethodnih godinu i 10 meseci napravili, koliko novih investitora doveli, koliko ljudi zaposlili, ali ni to nije dovoljno. I neće biti dovoljno sve dok nivo nezaposlenosti svedemo najprije ispod 15, a kasnije, u kasnijem periodu ispod 10%. Dok to ne bude na evropskom nivou, on je negdje između 10 i 11%. Dakle, ali ne zaboravite, uspjeli smo da nivo nezaposlenosti spustimo sa 26 na 18%. I još nešto, hoću da vam se zahvalim na ogromnoj podršci koju pružate Srbiji, da ostane i opstane kao nezavisna i suverena zemlja. Nama su, dragi prijatelji, i dan danas nam drže prilike mnogi u zemlji. Jedni bi hteli da budemo nečija kolonija, neki drugi bi želeli da vodimo politiku u interesu nekih drugih velikih sila, a mi im svima poručujemo da mi vodimo politiku samo u interesu Srbije. Jednu zemlju imamo rezervu, takvu nemamo. I nas interesuje samo naša politika. Zato je Srbija. Zato Srbija ljubomorno čuva svoju vojnu neutralnost, zato je Srbija danas poštovana svuda u svetu, zato što ume svakome iskreno i otvoreno da kaže kakav je njen stav, kakvo je njeno mišljenje i šta je to što Srbija vidi u budućnosti. A ono što je naš najvažniji cilj u budućnosti jeste da se izborimo protiv siromaštva, a to možemo najpre tako što ćemo da smanjujemo nezaposlenost, tako što ćemo da dovodimo investitore. Ne mogu investitore da dovode oni koji teraju Evropsku uniju i Srbije. Ne mogu zato što je nama više od 2/3 izvoza bazirano na izvozu u Evropsku uniju. I ja vam ne pričam onome što neko voli da čuje, nego vam pričam iz ugla onoga koji svakoga meseca mora da potpiše isplatu 2,5 miliona penzije i plata. I ja dobro znam kako možemo da preživimo, a kako ne možemo. Također vam kažem da ćemo uspjeti ukoliko nastavimo sa ovakvom politikom,
I ukoliko ove mere nastave da daju rezultate kao što su tada odlične rezultate u prva tri meseca ove godine, ja sam potpuno siguran i apsolutno uveren da ćemo već pre kraja godine imati povećanje i penzija, novo povećanje za zdravstvene radnike, za prosvetne radnike i za sve druge. Ali kao što vidite, to je kao temeljna građevina koja se sigurno na stabilnim nogama podiže u vis, a da nam javne financije ni jednog sekunda ne budu ugrožene. Dakle, smisao u tome jeste i da idemo da obilazimo škole i bolnice, time podižemo životni standard i da naše škole više ne budu škole sa poljskim WC-ima, makoliko se oni meni smijali zbog toga i makoliko govorili da sam premijer za WC, ja sam premijer za čiste WC, a ne premijer za poljske WC, kako su oni bili u ovom prethodnom periodu. Hoću da vam kažem da ćemo istrajati u tome i da ćemo to da uradimo. Čuvat ćemo politiku mira i stabilnosti u regionu. Nikome nikada nećemo da pretimo, ali nikome ne damo da udara na našu Srbiju. I istovremeno da vam kažem da onako kako smo uvek odlučno uspeli da štitimo mir i stabilnost, uvek ćemo tako umeti da zaštitimo i Republiku Srpsku, jer je to naša obaveza po Dejtonskom mirovnom sporazumu i nikome nećemo da pretimo. Takođe, mi moramo da sačuvamo, kao što smo uspevali do sada, puni mir i stabilnost u našoj zemlji. Zato sam vam beskrajno zahvalan. Postoje oni koji bi uvek tu stabilnost da ruše. Postoje oni koji bi da govore kako im se ne znam šta dešava, da izmišljaju stvari, da lažiraju, falsifikuju televizijske snimke, da rade šta god hoće. I nemojte da brinete, ja ni danas ovde o njima neću da kažem jednu ružnu reč. Ni ime neću da im izgovorim. 16 godina njihove vladavine u Vojvodini više govori i o njima i o svemu što se ovdje bilo, ono što bih ja mogao da kažem u tri dana u kojima bi govorio. Ja mislim da Vojvodina može i zaslužuje mnogo bolje, a vi sami procenite. Za razliku od drugih, mi nećemo da kukamo, nećemo da cmizdrimo. Mi poštujemo volju naroda, ma kakva volja naroda da bude, uvek ćemo da poštujemo volju naroda, a neka narod odluči. Ili želi u prošlost, ili mu je bilo dobro ovih 16 godina njihove vlasti u Vojvodini, ili vide da su mnogo toga radili, ili vide da su mnogo vredni kad ustanu negde u ranom zorom oko pola 12, između pola 12 i pola 1, ili žele ljudi nešto da se menja. Ja mislim da ljudi žele takvu vrstu promjena, ali što se Srbije tiče, neka ljudi procenjuju. Neka vide kad je to Srbija bila stabilija i kada smo imali više pohvala iz celog sveta. A hvala vas zato što znaju koliko su neophodne bile te bolne reforme koje će tek sada da daju rezultate. Ja vam nisam obećavao mnogo i nikada ne obećavam kule i gradove i nikada ne nudim med i mleko. Nudim vam ozbiljnost, nudim vam odgovornost. A oni koji vam pričaju, glasajte za nas, mi ćemo sve da vam damo. Strašno mi je i smešno mi je kada bih vam o tome govorio. Ima jedna politička stranka koja je govorila: pa smanjite da penzione, da su žene idu u penziju 55 godina. Zamislite ženu koja radi na univerzitetu i koja kaže da u 55. godini ide u penziju. Oni propagiraju ciljeve u kojima, ili da živimo u zemlji u kojoj niko ne treba da radi ništa. Kažu, imat će penzije tako za muškarca od 60 godina, a u Nemačkoj je 67 godina. U Crnoj Gori je 67 godina. Samo mi treba da ne radimo ništa. Kažu, ima para za to. Znate li koliki je deficit? Da vam ja to odmah kažem, da biste znali kakve gluposti slušate svaki dan. Samo da se taj predlog prihvati i da je to tačno što su rekli. Bankrotirali bismo u roku od 15 dana. Deficit vam je odmah oko 4 milijarde na godišnjem nivou. 4 milijarde evra, veći od ovoga koje danas imamo. Toliko o tome kakve sve neistine i kakvim se sve besmislicama služe. I zato sam ja vama zahvalan što vi dobro znate šta jeste i ozbiljna i odgovorna politika, što to dobro osjećate, što dobro vidite ko svoju zemlju voli iznad svega, kome je Srbija uvek na prvom mestu, kome je Srbija važnija od svega i siguran sam da ćete to umeti da prepoznate. Ja mislim, ostalom danas ste, dragi prijatelji, čuli da neki kažu, a što dajemo subvencije strancima? E da znate, i vi iz Kalcedonije, i vi iz Kontinentala, i vi iz Svarovskog, vi iz svake fabrike ovdje u Subotici, da bi vas oni otpustili sutradan. Da bi vas otpustili samo zato što nisu u stanju da obezbede posao ni za koga i zato što bi ti stranci otišli bez podrške države.
Oni su ovde zato što je vlada Srbije, zato što je država pomagala. Ti ljudi su obezbedili tržište za njihove proizvode. Ti ljudi su obezbedili dobar posao za naše ljude. Ovi bi ih otarali posle 5 ili 10 dana. E, u tome se razlikujemo. I to je ogromna razlika. I mi ćemo da nastavimo da podržavamo strane kompanije jer zapošljavaju naše ljude. I naši ljudi će posle toga moći i kada nauče biznis, da prave svoj biznis. I da prave svoje tržište u bilo kojoj od zemalja Evropske unije i širom sveta. I to je nešto što je naš cilj, to je nešto što je naš posao. Naš je cilj da obezbedimo bolje školovanje, bolje obrazovanje za mlade. I to neće da bude lak posao. U ovoj temi, ukoliko dobijem vaše poverenje, pričat ću i za 3 i za 4 godine. Zato što to nije laka tema. A oni koji kažu, glasajte za nas, sve će da vam bude lakše, bit će njima lakše, a narodu neće da bude lakše. Samo odgovorna i ozbiljna politika. I samo ako budemo ujedinjeni onako kako smo uvek bili ujedinjeni kada je Srbiji teško, kada smo bili suočeni sa različitim mukama, samo tako ujedinjeni možemo da pobeđujemo i možemo da idemo napred. Hvala vam! Hvala vam! Mi ne bismo uspeli veliki deo ovih reformi, ali evo da vam kažem, pošto svaki dan govore da smo izbore već izgubili, i ja prihvatam to, u redu je. Samo neka govore jedino što mora pre toga, pre nego što konačno to konstatuju, moraju da prebroje te glasove po kutijama. Ali ja moram da vam kažem da neka pobede, za razliku od njih, nećemo da kukamo i bit ću u ovoj zemlji čiste savesti, jer za razliku od mnogih od njih ništa nisam krao, nikoga nisam opljačkao, ni u jednoj pljačkaškoj privatizaciji nisam učestvovao. I čista obraza i uzdignuta čela uvijek ću moći da dođem na svako mesto u našoj zemlji. Hoću da vas pozdravim i da vam kažem veliko, veliko hvala. Jer mi se bavimo državnim poslom i zato mi je žao što vam se danas obraćam u svega 5 ili 10 minuta. Da vam kažem veliko hvala na pažnji, na podršci, na ljubavi prema državi koju ste pokazivali, a mi ćemo gledati svojim radom to na vratu. Srbija pobeđuje! Živela Srbija!